Poštovani pratioci kanala Balkanska Taraba, evo da vas još jednom pozdravim i da vam podnesem kratak izveštaj o tome kako teče ova naša kampanja koju smo pokrenuli Okreni novi list, a čija je sada osnovna ideja da pozovemo ljude na akciju i da pozovemo ljude da uzmu aktivno učešće u izbornom procesu od prvog dana kada se izbori raspišu i da drže to učešće ne do dana glasanja i proglašenja izbornih rezultata, već naprotiv i nakon toga da pokušamo da sprečimo uopšte da se jedni ovakvi izbori završe na način na koji je Aleksandar Vučić isplanirao i sa političkim zapadom dogovorio, a to je da on dobije nesporni legitimitet, da njegova lista dobije gotovo 140 mandata, da ukupno vladajuća koalicija ima preko 160 mandata i da ono što je njima ključno, a mislim da vredi ponoviti, da se onda kao jedna od prvih odluka nove skupštine koja će biti uspostavljena nakon ovih pokradenih i nameštenih izbora, da ta prva odluka bude ratifikacija takozvanog evropskog plana za Kosovo. I sada mi sve što radimo, radimo da mobilišemo narod, da pokrenemo narod na konkretnu akciju, da pokrenemo narod na personalizovanu akciju, dakle, jer sada da biste uložili prigovor birača na što smo mi pozvali našom akcijnom platformom od Kreni Novi List na sajtu okreninovilist.rs. Vi morate dakle lično potpisati, morate lično predati na pisarnicu Republičke izborne komisije ili pak poslati poštom, to je zove i poštari ne štrajkuju. I to onda znači da ste lično spremni da uzmete stvar u svoje ruke, ti onda znači da ste lično spremni da uzmete sobstvenu sudbinu i sudbinu vaše porodice, vaše dece, pa ako hoćete i svi mi zajedno čitave države i nacije u celini, u svoje ruke i da se niko od nas ne može sakrivati iza nekakve grupe, krda, horde i svega onoga što vidimo sada već neko vreme na političkoj i društvenoj sceni. Praktično smo svedeni na to da više niko ništa ne pokušava sami, više niko nije ili jako mali broj je spreman ljudi da nešto uradi kao sopstvenu žrtvu, kao izlazak i iz sopstvene zone komfora i baš zato što smo nespremni na žrtvu, što smo nespremni na izlazak iz zone komfora, zato nam je i zacario jedan kriminalni režim na čelu sa Aleksandrom Vučićem i zato je čitava atmosfera u društvu turobna i zato nam je perspektiva vrlo siva ukoliko ne budemo, opet ponavljam, uzeli stvar u svoje ruke. Naš predlog je dakle upravo to, ljudi, preuzmite svoje živote u svoje ruke i metod da ulažemo masovno prigovore i da na taj način pravimo gužvu u Republičkoj izbornoj komisiji, u Upravnom sudu i konačno da pripremimo građane da u izbornoj noći što masovnije izađemo i direktno na pisarnici Upravnog suda podnesemo primedbe na čitav izborni tok sa zahtevima da se izbori u cijelini ponove i da se tako blokira, da tako kažem, trajno izborni proces i ne dozvoli Vučiću da proglasi pobjeda. Dakle, krenuli smo, i samo zavisi od broja ljudi, broja dobrovoljaca uh, uspehove akcije. Ono što smo već uradili jeste, to sam već rekao, podneli smo nekolicina nas i hvala svim dobrovoljcima koji su to uradili, prigovor vezano za osvajanje liste Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. U argumentaciji prigovora, neću puno ponavljati, stoji da je prekrišen član 111 i 112, suština je Predsednik Republike Srbije po ustavu garantuje državno jedinstvo i, sa druge strane, predstavlja Republiku Srbiju u zemlji i u inostranstvu. Kada je Aleksandar Vučić postavlja na čelo liste Aleksandar Vučić Srbije ne sme da stane, to znači da on više ne odražava državno jedinstvo jer je na čelu samo jedne liste i sa druge strane, dok traje kampanja, on ne predstavlja čitavu Republiku Srbiju, nego samo tu listu na čim je čelu. Odgovor od Republičke izborne komisije je stigao i primetba je, prigovor naš je odbijen. Moram reći da su za odbijanje glasali i oni iz opozicije. Tako da su udruženo i vlast i opozicija rekli nama je potpuno svejedno što Aleksandar Vučić krši ustav i što je Republička izborna komisija mimo ustava i zakona usvojila njegovu listu. Obrazloženje Republičke izborne komisije je bilo tragikomično. Oni su rekli da su oni u potpunosti postupili u skladu sa zakonom o izboru narodnih poslanika i da su shodno proceduri proverili da li je građanin Aleksandar Vučić podnao sve valjane dokumente, da li je potpisao a, sve saglasnosti o tome da njegovo ime bude na listi Aleksandar Vučić Srbije ne smije da stane i kaže utvrdili su da je građanin Aleksandar Vučić sve predao u skladu sa zakonom i da nema nikakvih problema da taj građanin Aleksandar Vučić bude nosilac liste. I takođe još su utvrdili i sledeću stvar, da oni nisu ti koji treba da tumače da li je nešto u skladu sa Ustavom ili nije u skladu sa Ustavom. I usvojili su listu, a odbacili naš prigovor. Ispada dakle po njihovom obrazloženju da niko u Republičkoj izbornoj komisiji, a tamo sedi tri desetak pravnika iz različitih stranaka i vlasti i opozicije, to treba ponoviti, da niko ne zna da je građanin Aleksandar Vučić ujedno i predsednik Republike Srbije. I da takva okolnost nije predviđena zakonom u izboru narodnih poslanika i da je dakle nastupila specifična pravna situacija. Niko dakle od njih se nije zapitao, a kako se može odreagovati na specifičnu pravnu situaciju. Oni su dužni prema zakonu po kome je osnovana Republička izborna komisija da konstantno pregledaju i prate primenu zakona o izboru narodnih poslanika i da daju svoje mišljenje na različite okolnosti koje se javljaju nepredviđeno, jer ne može zakonodavac da predvidi svaku mogućnost, kao što nije predviđena mogućnost da će ikom pasti na pamet da zlopotrebljava funkciju predsjednika države i da je stavlja na čelo jedne izborne liste. S obzirom na to da to nije predviđeno zakonom, Republička izborna komisija je bila dužna da iznese svoje mišljenje i da iznese stručni stav zašto je usvojila listu i da u odgovoru na prigovor nam iznese takvo obrazloženje, a ne da kaže pa mi smo ispoštovali zakon u kome nije definisano da Vučić može kao predsjednik države da bude pred... i nosilac liste, ali mi ujedno nismo ti koji a, tumačimo da li je nešto ustavno ili nije. U prevodu, hipotetički, to može da bude i neustavna odluka, ali Rik kaže vi se žalite Ustavnom sudu, pa će Ustavni sud da proceni. A Ustavni sud zaseda skoro nikad, spava mrtvim snom i onda će za tri ili četiri godine da donesu odluku po ustavnoj žalbi o tome da li su ti izbori bili regularni ili nisu. Pa šta i ako za tri godine kažu pa ipak Vučić nije smeo da bude na čelu liste, pa za tri godine će se održati još tri kruga izbora i svi će zaboraviti da su ikad se ovi izbori održali. Dakle, Republička izborna komisija je bila dužna zbog javnosti i u skladu sa zakonom po kojim je osnovala da iznese svoje mišljenje o specifičnoj pravilnoj situaciji. Jer nije prigovor izvršen samo od nas više desetina koji smo ga podneli, nego je prigovor i od brojnih ljudi stručnjaka za ustavno pravo koji javno iznose svoje mišljenje da je neustavna odluka da, da Aleksandar Vučić bude nosilac liste. Narod je sa pravom i građani su s pravom uznemireni zbog mogućnosti da neko krši ustav i tražu objašnjenje. Ja sam uložio žalbu na odluku Republičke izborne komisije, na tek žalbe, gde sam ovo i konstatovao. Naš pravni tim je to uradio i rekao ljudi, žalimo se na odluku sa argumentima koje sam vam iznao. A ja sam dodao poslednji pasus u tu žalbu koju sam podneo, u kome sam iznao jednu političku ocenu. Postavio sam hipotetičku situaciju. Reko, zamislite, s obzirom na to kako vi tumačite zakon i svoju ulogu u izbornom procesu svodite samo na ulogu tehničkog lica, a ne na ulogu medijatora u izbornom procesu, koji nije samo pitanje tehnike, nego i politike, jer su izbori politička stvar par excellence. Reko, zamislimo situaciju hipotetičku da neka grupa građana podnese izbornu listu Fahri Musliju krv nije voda. Ili izbornu listu samo DNK analiza Srbiju spašava. Povlaka Fahri Musliju. Da ta grupa građana nađe izvestnog Fahri Muslijuva, bilo gde ima ih u Srbiji nekolicina sa tim imenom i prezimenom, da taj prihvati taj građanin Fahri Musliju da bude nosilac, da podnese, kao što je građanin Aleksandar Vučić podneo urednu dokumentaciju, i da Republička izborna komisija na kraju kaže, pa shodno zakon u izboru narodnih poslanika, kako smo postupili na listi Aleksandar Vučić, Srbije ne smije da stane, tako moramo da postupimo i u listi Fahri Musliju krvnije voda. Zamislite vi sudar te dve liste na izborima Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane i Fahri Musliju krv nije voda. Pa to bi bila to bi bila smejurija. A do te smejurije potencijalno da dakle, ka morate razmišljati da je moguće tako nešto se desi. Jer vi uvek kada pristupate nečemu morate da razmišljate o najnepovoljnijoj opciji. I sad vam ja pitam, da li bi Rik mirno prihvatio listu Fahri Musliju krv nije voda? ili Fahri Musliju samo DNK analiza Srbiju spašava, ili bi tražio način da ne dozvoli da se takva lista podnese. Zato što je, bi, je to bi bila lista političke provokacije. Kao što je na isti način lista Aleksandar Vučić, Srbija ne smije da stane vid političke provokacije, izazivanja građana Srbije, zlopotreba pozicije predsednika, korupcija na neki način, jer se poslanici na toj listi stavljaju podređeni položaj u odnosu na predsednika države, a predsednik države nije iznad Republičke skupštine. A u ovom slučaju se postavlja da jeste. Dakle, moramo izvršiti pritisak kao građani na institucije. Ja znam, mnogi kažu, pa to je besmisleno, naravno da će oni da donesu ovakve odluke, da će oni da sve to odbiju i tako dalje. A to mi znamo, niko nije lud, zna, pa ni sam ja lud da će oni sve to da odbiju da rađu uvek način nekog pravnog tumačenja da nešto odbiju. Ali mi moramo da taj sistem čukamo konstantno i da ga ogolimo do kraja ili da ga ogolimo što je više moguće. A da pritome ljudi sami pokreću nekakve inicijative. Dakle, jer kad neko odluči da ode do republičke izborne komisije ili ode do pošte i pošalje nešto poštom i onda prati dobija odgovor i tako dalje pa on je već sad uključen u proces takvi ljudi će biti mnogo spremniji da u vremenu koje dolaze fizički na ulici brane institucije države Srbije i državu Srbiju u celini od uzurpacije i od izdaje ovo dakle ljudi nije samo kampanja, ovo je trening za jedno vreme koje dolazi koje će biti izazovno i teško zato ovaj poziv Svatite i posetite sajt www.okreninovelist.rs i pridružite nam se u našoj zajedničkoj akcijonoj platformi. Evo mi iz Narodnog slobodarskog pokreta ne izlazimo na izbore, dakle ne tražimo glasove, potpise ili bilo šta. Ne možemo da imamo neku konkretnu korist od ovoga. Nego je ovo poziv na zajedničko dela njegde smo mi rekli evo mi ćemo biti pokretači i staćemo i reći ajde te za nama ili za mnom. Ajde ovo da zajedno uradimo jer samo tako može. Ako smo toliko ravnodušni već prema našoj budućnosti, onda znate, nijedna stvar onda neće prolaziti. Onda ćemo čekati da se desi nekakvo čudo, pa da onda to čudo izvede ljude na ulicu, pa da onda ljudi na ulici kao nešto promene odjedno. Pa to je nemoguće. Čuda se dešavaju tek ukoliko ljudi rade na tome. Kaže naš narod, pregalniku Bog daje mahove. Znači morate prvo da se borite, pa da vam onda i Bog pomogne, da vam onda i sreća se osmehne, da se onda dese stvari koje vode ka tome da uspešno završite to u što ste krenuli. A ako svi sedimo i očekujemo da će nam pobeda doći sa neba, ili ono da se ne može, što bi rekali u vrućem vetru, medan dobiti na divanu sve lulu pušeći, dakle ako pušimo lulu na divanu, pa ne možemo očekivati pobedu. Ali ako se borimo, ni jedna borba nije uzaludna. Svaka ova stvar, evo i ove naši prigovori su ogolili da su oni morali da krše ustav i da kažu mi nećemo da tumačimo ustav i baš nas briga. Pa eto, izdejstvovali smo bar to. I to je nešto. Dakle, ajde ljudi da se zajedno borimo. Ovo je prvi korak, naredni korak je da ćemo se svi organizovati oko toga ukoliko Republička izborna komisija donese odluku da ne raspiše izbore na teritoriji Kosova i Metohije. Ukoliko se to desi, a sve su indicije da hoće, onda ćemo praviti masovniju akciju ispred Republičke izborne komisije, a glavna akcija će biti u toku izborne noći, takođe ispred izborne komisije, gde niko ne može da nas spreči da uđemo u tu instituciju i da jedan po jedan predajemo prigovore na izborni tok i zahtevamo poništenje izbora. Dakle, ajdemo ljudi da se borimo i da ne dozvolimo Aleksandru Vučiću da ponovo na sve prevede žedne preko vode i da ponovo prevari ovaj narod i da ponovo uništi i dokrajići ovu naciju, a plašim se da ne dobrom putu.